Što se tiče samog Uskrsa, verujte da je ova situacija sada na najvišem mogućem stupnju, tako da nije posebno razmišljeno nešto vezano za same praznike. Znate šta, ako bude neophodno i u toku samih praznika da se sprovodi zabrana kretanja, ili ja sam vam rekao zabrana kontakata, zabrana kontakta stručno, apsolutno, da može to tako da se naredi, to bi bilo najbolje. A to onda podrazumeva da se svakako to slavi na jedan poseban način, što verujem da će naći način svako u svom domu da to upriliči kako treba.